Nemanja Latinović, dolazi nam iz Sombora, ima 21 godinu, gospođa mama, gospodin tata i kum. Ne odlazi odmah, ja sam svestan da je kraj. Ostajemo jedno drugom stranci. Budi tu večeras, svoju ruku meni daj, jer od sutra na njih idu lanci. Ne odlazi, spusti kofer, sve ti nije tu. Sačekaj, jer sve ti nije stalo. Ponesi i ovu moju dušu ranjenu. Ne odlazi, ostani još malo. Samo ovu noć, bar da plačemo do jutra. Želja mi je to, lakše bit će mi sa tobom. Da se setimo, jer nas neće biti sutra. Sutra moje sve negde odnosiš sa sobom. Nemanja Latinović, 21 godina iz Sombora. Nemanja, uopšte neću njih ništa da pitam. Ne, tebe molim pitam. Te, molim te da pitaš Mariju. Marija, molim te, kaži komentar koji si rekla malo. Molim te. Kaži. Ajde. Kaži, molim. Smrt u diskoteci. Ubio si nas, brate. Znači, upropastio si nas. Ubio si nas. Jao! Smrt u diskoteci. Ubio si nas. Jao! Ubio si nas, brate. Preznojio si me, evo, Boga mi ja. Ovako te, druže, zavija vuk na planini kad ostane bez hrane 3 meseca. Ma daj, smirite se, šta vam je, bre, ljudi. A čuješ ovo? Brate, mili. Šta učini crni? Šta učini crni, gavrame? Pa ne znam. Preznojio me čovek, sunce ti. To je dobro, Marija, bit će ti bolje sad. Da. Neku pesmu treba da izaberete. O, Sale, donesi jedini, to je na... Ja, dođi mi da udaram ovaj tacar glavom, majke mi. Molim te, udari ga glavom. Ne, evo ti. Moraš, momak, da zvučiš približno kao original kad pevaš ovakve pesme. Ovo je zadatak i te kakav pevačke. Nemanja, druže, veruj mi, ja znam kako pevaš i da možeš mnogo bolje. Sljedeće godine pazi šta radiš. Hoću sam, ajde, ne. Ajde. Narode, živimo, vidimo se. Zdravo. No! Ali nije loše što si preznojio Mariju, da znaš.